Energija je potrebna svim živim bićima, a na planeti Zemlji je sve manje iskoristive energije i zato se već 8 godina organizuje konkurs pod nazivom Energija je svuda oko nas. Učestvuju sve osnovne i srednje škole iz Vojvodine, a učenicima Pazovačke škole Pinki je prvo učešće ove godine donelo drugo mesto. Tema je Energija je svuda oko nas. To smo prezentovali našim đacima, tu su se pronašla dva učenika šestog, jedna učenica petog razreda. Oni su napravili jednu maketu koja se zove Efikasna solarna kuća. Ideja učenika je bila efikasna solarna kuća koja će da proizvodi energiju za sebe od sunčeve energije, što im je pošlo za rukom jer je izazov posvetiti se sličnim projektima i pokušati da se da doprinos očuvanju planete. Od solarne lampe smo ugradili taj gornji deo u njen krov, tako da se može vidjeti kako sija svetlo u njoj. Pravljena je od stirodura, zato kada bi bilo toplote od te sijalice ili nečeg drugog, ona bi to zadržala u sebi, a ono što ostane kao višak te energije, ona će da šalje u mrežu ostalim kućama kod kojih je možda noći, koje u tom trenutku nemaju za sebe dovoljno energije. Uglavnom sam radio sklapanje kuće, u tome su mi pomogli Dmitar i Vesna, radili smo otprilike 2 sata. Dmitar je uglavnom ukucao elaborat koji smo poslali za taj konkurs. Ja sam najviše tu crtala prozore, vrata i tako dalje, ali to je, mislim da bi trebali ovako da nastavimo da koristimo alternativni izvor energije, tako da ne bismo koristili više nafte i da ne zagađujemo prirodu. Inicijator konkursa je Centar za razvoj i primjenu nauke uz podršku Pokrajinskog sekretarijata za obrazovanje i kulturu, a uručivanje nagrada pobednicima bit će u utorak u Novom Sadu. Učenici se interesuju za ove teme, ocenjuje nastavnica Milica Vranić i već sa malim naučnicima razmišlja o novom projektu na međunarodnom nivou.